Ovo je tvoj dačko, vidiš, ovo je tvoj dačko, vidiš. Nemoj bre, slobit ćeš mi stolicu bre, ej! Kakav je, od 1 do 10, brate. Da li igrate igrice na telefonu? Ja igram i teo bih da vam pokažem igricu u kojoj provodim mnogo vremena i plus da vas nagradim. U pitanju je igrica Raid Shadow Legends. Ova igra ima predobru grafiku i preko 650 heroja koje možete još poboljšati da budu jači zato što su protivnici zaista teški. Meni se igrica sviđa zato što mogu igrati sa svojim prijateljima ili u ovom slučaju sa Šmigom, ali ja želim da igram sa vama, pa ako hoćete skinite igricu preko linka u opisu ili preko ovog QR koda. Dodajte me ili uđite u moj klan kako bismo igrali zajedno. Tri najbolje igrača u mom klanu će dobiti nagrade od 20, 10 i 5 dolara. Potrebno je da zajedno pređemo Doom Tower. To je džinovski zatvor u kojem se kriju najteži protivnici. Zato mi je potrebna vaša pomoć. Raid Shadow Legends je također izbacio i prvu epizodu svoje serije pod nazivom Call of the Arbiter. Verujte mi, odgledao sam prvu epizodu i ostao sam iznenađen koliko je sve dobro odrađeno. Šmiga je čak i zaplakao. Povodom serije izašli su novi heroji, a heroje Artaka koji je inače jak možete svi dobiti ako uđete u igricu 7 dana za redom. Ovo traje do 24. jula, tako da se svi potrudite da dobijete ovo heroja zato što će nam trebati za klan. Skidite igricu i dođite da zajedno pobedimo sve protivnike. A novi igrači će dobiti početni paket u vrednosti od 30 dolara. Danas kontrolišem svog brata na Ome TV-u, a tu je i moj brat. Ćao, ćao. Zadavat ću mu ekstremne izazove kao što stalno radim. On mora sve izazove da ispuni i ako ispuni dobija 50 evra. Ali znam da neće jer će morati mnogo da se blamira. Buraz, nismo počeli sa kontrolisanjem. Pa dobro, to je moja sekundnevnica normale. Pošto imaš te takve naučare, vreme je da glumiš opasnog lika iz teretane. Au, brate mili. Može, može, može. Ćao, brate! Ćao, gospođo! Au, brod. Kaže, moraš da tražiš da ti ocene fizički izgled, da kažeš da treniraš već 2 godine. Nemoj to, brod. Pa, ćao, ćao, devojčice. Ćao, ćao, ćao. Kako ste? Devojčice. Dobro smo. Ja sam Predrag, drago mi je. Sara, drago mi je. Idemo u teretanu 2 godine. Idemo u teretanu 2 godine. Jel se vidi? Ne. U kokošnici crna majica, to se ne vidi. Pa zbog toga sam i obukao, razumeš? Jel imate vi Instagram? Imamo. E sad. A što neće kažeš? Zauzeto. Au, ništa. Koliko dugo? Koliko dugo si zauzeto? Odavno. Kaži, prebit ću i njega i celu familiju. Prebit ću i njega i celu familiju. I onda će biti moja. Kaži, jesam ja opasniji od njega? Jesam ja opasniji od njega? Iskreno, jesam ja opasniji od njega? Iskreno. Ne. Kako to, brate mi? Au, brate mi. Ustani, udari stolicu od nervoze. Znači, ja ne mogu da verujem, brate mi. Jače udari! Udari stolicu, kaži, ovo je tvoj dečko, ovako. Ovo je tvoj dečko, vidiš, ovo je tvoj dečko, vidiš. Ja vidiš? Nemoj bre, slomit ćeš mi stolicu, ja bre, ej! Znači... Može, ja vidiš? Opet! Opet sam ugasio. Ja sad moram da idem, znači poslom. Ti si opasan više od njega, ja verujem to. Da imam ovde utoku, znači kad rade raciju, ja odmah ovako padam, razumeš i vadim oružje, razumeš? Jesi nekad videla kad rade raciju da su ovi kriminalci pucali? Kad hapse kriminalce, kad ulaze? Policija, ono. Si gledala nekad to? Svarno, zovu me, svarno, mora da reketiram. Ćao, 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 idem dalje, moram ići dalje, ćao, ćao. Mi smo u mafiji. I vi ste u mafiji? Nisam čuo za vas. Ajde, moram ići, ćao, ćao. Brate, mene cringe jede bez... Peđa, ti si za ovu prvu zaradio. Hvala, brate, hvala, brate. Ovo je zasluga, ljudi, ja moram da mu dam... Ali ako završiš, gdje stavioš 50 eura? Pa ispod džepa da bi ne ukradu u autobusu. Sljedeći izazov za tebe jeste da sviraš gitaru. Da sviram gitaru dok ljudi gledaju to. Gitaru izvuci ispod stola. Dobro, dobro, dobro. Onako neka puti... Kao utoka. Dobro, tu. Ćao. Ćao. Znate čime se ja bavim? Nismo pitali, ne zanima nas. A što tako odgovarate drsko i kao da niste kulturne? A ja sam taman teo da vam osviram nešto. Ajde. Hoćete stvarno da vam osviram nešto, bez emocije. Čekajte, samo da namestim Mozarta, čekajte, Mozart. Hoćete Mozarta ili koga hoćete? Hoćete Saša Kovačevića ili Vuka Samrđića, bez emocije, mnogo dobro sviram. Vuk Samrđić, znaš kako je dobar. Ne, Vuk je ovaj napisao ovaj... Ajde. Ajde, samo trute, podesi žicu. Au, brate, mili, šta je ovo? Nešto mi se pokvarilo, ja ne znam šta se dešava. Ja ne znam šta se dešava, ovo je...
Pevaj nešto, pevaj, nije mene vino ubilo. Nije mene vino ubilo, ubilo. Ajde ti nastavi. Bolje ne, bolje ne. Dobro, znači pevaš loše kao ja. Malo bolje od tebe. Malo bolje, ali bravo. E, baš ti hvala, brate mi. Nego, koje si godište ti? 7. No, 2007? Koliko je to godina? 14? 16. 16 godina, brate. Ništa. Nije bitno, moram ići dalje. Žurim, idem do pijace. Ajde, ćao. Ćao. Do pijace si to, ne. Kako je to, brate? Au, ovo je neki... Ćao, braćo. Tišina kad ja pričam. Ja kad razgovaram, vi ćutite. Hoćete da vam sviram, braćo? Hoćete Mozarta? Te Mozart je najpoznatiji pevač, brate. Posle Džala, brato. Ajmo, igrajte, braćo, igrajte dok ja sviram, znači igrajte. Ajmo, TikTok dance, ajde, TikTok dance. Fortnite dance, Fortnite dance, brate. Ništa, skini te naučare i glumi da si pijan. Gde si, brate? Evo. Što radiš, brate? Si dobro? Dobro. Što radiš, brate? Kako je ovo štucanje bilo? Brate, sam ja legenda, brate. Drugi kažu da nisam legenda, brate. A ja, znaš šta ja kažem, brate? Legenda je samo Nova Đoković, brate. I, brate, ovaj Mozart. Niko drugi ne može biti legenda, brate. Niko od tija što si spomenuo nije, nego Mbappe! Pa nisi dobro glumio da si pijan, iskreno. A ne mogu da glumim da sam pijan. Daj nešto drugo, brate. Moraš, kako ja mogu? Evo, ćeš ja da ti glumim da sam pijan. Pusti mene, pusti mene! Nemojte slučajno docenjujete moju glumu dole, znači ona je na zavidnom nivou. Molim vas me saslušajte, svi su me ostavili. Ne znam gde se nalazim, jo, i devojka me ostavila, i društvo u kafani. Ne, ja njima kažem ne može to tako da ide, ne može. A oni odmah me napadaju svi. Nemoj da plačeš. Neću da plačem. I izdržao sam, ne plačem. I rekao sam sebi da neću da plačem i neću da plačem, eto neću! Nemoj. Neću. Ajde. Ali kad krene u kafani ona, nije mene dušo ubilo. Ubilo, ajmo vi sada, ja ću osviram. Ubilo. Vino rumeno. Ja vama sada želim da predstavim jednu osobu. Ova ovde osoba. Daj bre, koji bre slobodan? Sedi. Ja sam slobodan, brate. On se vama sviđa, a da li se vi njemu sviđate, to je pitanje sada. Koliko imate godina? 19. 19, dobro, ako imate 19, malo sutra 19. Dobro. Čao. Čao, čao. Malo me cringe ubija, bratac, posle tvog ovog nastupa mene cringe ubija, brate. Vreme je da pričaš sam sa sobom i da se raspravljaš. Au, brate. Ja ne mogu ovako, ja sam tebi govorio više puta, ne može tako, bre. Ja ne znam... Brate, znači ja ne znam koliko puta da ti govorim, ja ne razumem što tebi nije jasno, ja ne razumem. Znači, malo pre mi ulaziš, sad mi ulaziš u sobu, znači šta ja treba da radim, brate? Ja ne verujem, znači bukvalno ne verujem. Pre dobro je, nemoj to da radiš. Ćao. Svaki dan mu je neke devojke i to 10 godina mlađe od njega, znači ja ne mogu to više da razumem. Poznaj se sa devojkama, reci. Poznaj se sa devojkama. Ovo je Dragan. Znate čime se on bavi? Čime? U slobodno vreme svira klavir. Ovo je violina. Hoće da izađe sa vama na kafu. Evo, nek se pridruži. Može, ali on kaže da mora da dati Instagram. Zvarno? Da, evo sad je upravo to rekao, jesi to rekao, jesi rekao, rekao je upravo. Znamo da posla zahtjev, jel? Pa, ja ćeš poslati zahtjev? Evo, hoće, poslaće zahtjev. O, koliko loša gluma, koliko loša gluma. Evo, napisat ću ti od ove cijede. Može. Sad ću ja to da slikam, slikat ću, nemam telefon, hoćeš ti da slikaš? Evo, slikat ću on, tako da će on da vam se javi. Može. Super, ja moram da idem dalje, pozdravi drugarice. Idem dalje, čao. Čekajte ljudi, Peđin izmišljen drugar je dobio Instagram od devojke. O čemu mi pričamo, brate? A Peđa sam ne može da dobije Instagram. Sljedeći izazov jeste da plešeš i da ti ocene ples. Kaži, ja sam plesač, profesionalni. Ćao, devojčice. Ovo je dobro, brate. E, dobro, ja sam ok, to brat. Hoćete ocenite moj dance? Da. Dance. Dobro, ja. To mi se sviđa. Hvala vam puno. Ovaj izazov uopšte neće biti težak za tebe. Mislim, ovdje piše glumi da si glup, ali ja bih rekao da samo budeš glup. To je tvoje. Budi svoj. Budi svoj. To je najbolje rečeno, a? Gospodine, zašto vam je utičica na zidu? Au. On otiš. Hello, man. My name's Predrag. Tvoj my name's. Tvoj my name's. Majonez. Tvoj majonez.
Ljudi, da li je Peđa zaslužio da dobije 50 evra? Ja mislim da nije. Brate, ja ću uzeti svakako.